gotcha. I'm the next best to Fontana, Šabac! Fontana, želja! Idemo, Šabac! Evo ga! Opa! Ide, a? Idi kako, lepo smo se isprskali. Dobro večer, dobrodošli u novo izdanje, 19. po redu prvog srpskog političnog špageti, Istina, dobar, loš, zao. Kako se zoveš? Moje ime je Nenad Kulačin, Markovo ime je Marko Vidojković. Ova epizoda, jesam, čekaj, ova epizoda je zasijala u punom sjaju, znaš, ono, kao prava fontana. Vidim da je neverovatno smo se lepo uzmite provali. Špriceve, fajtalice, prskalice, lampe, izaberite omiljenu muziku, lepo se ugnjezite i gledajte 19. epizodu Dobar, loš, zao emisije. U kome je koštala ova fontana, je li? Ova fontana koju smo mi pripremili, koju ćemo sad svečano da pustimo u rad, koštala je 180, znači izmaš iglicu i bocneš malo tu negde. Dobro. I evo ga. Evo naša fontana. E, evo je, vrate. Pa eto, naša fontana od 180 dinara. Mali, tako se to radi. E, i da pozovemo ovu Galibabu da... Da ovo stavim kod njih na sajt da se prodaje, da. A o tome ćemo kasnije. Eto, Neko Marko, Kulačine, mnogo... čekaj stani, kaži. Jesi se oporavio? Jesam. Hvala doktoru Nebojši, doktoru Stanimiru, medicinskoj Hvala sestri, svima, i meni mnogo Jelici lakše da radim. I Tanji, podigli su me na noge, stvarno nisam mogao da podnesem ovaj da, to da je bio i premijer i predsjednik. Mora sam da ode Marko prašta, Dobro, ako možeš. Dobro, praštam, brate, znaš da ja sve praštam. E, ja tim. Eto, mnogo prašine se podiglo oko te genijalne fontane, ovaj... Evo da viš, mi smo dali predlog jedan Leontini, pošto ima neka priča da je Leontina član te komisije koja bira muziku za ovo. Možda, Ona. Možda trači listina. Pa to će biti dobar playlist. Pa, ali evo ga naš predlog za fontanu. Ajde. Jedva sam, malo. Jedva sam izdržao. Znaš šta, fora sa ovom fontanom je zapravo dobra. Jer prvo, rešen je problem gužve na Slavi. Niko normalan neće da ide sada Slavijom, kolima, ići će samo... I ko se slučajno tu nađe, on će zbog kakav god da je muzika. Ali ta fontana toliko zastrašujuće deluje... u negativnom smislu će pobeći, brzo će da se pobegne. Tako da gradski očusi, u stvari, je trebalo da kažu lepo da je cilj fontane da se spreče gužve na Slavi. I ne samo to. Gradski očusi su smislili kako da spasu i pešake od ove užasne fontane, pa su pomerili pešačke prelaze, kako sam čuo, nekih 100 metara od Slavije, tako da deca, pešaci, starci i svi drugi ljudi dobre volje koji peške moraju da prolaze tuda, mogu da zaobiđu fontanu u širokom luku. Tako da, fenomenalno, jedan neverovatan eksperiment nad ljudima, kakvi se ovde inače vrši svakodne. Ima mnogo ljudi koji veličaju tu fontanu i sve ono što je urađeno, tako je jedna izvesna Dragana Cerović objavila na Twitteru da leti kad su vrućine, Slavije katastrofa, za vožnju jer nema drveća. Fontana će to da reguliše. Kako će da reguliše to, ne znamo. A da ne pričamo da će voda pročišćavati vazduh i sve što tu više nego potrebno. Mislim, svašta ljudi pišu, ali dobro, fontana je zasijala punim sjajem. Evo, imamo situaciju da u Vlasotincu kukaju kako Beograd ima fontanu, oni nemaju vodu za piće, a glasalo 72% ljudi za... Stvarno, u toj matematici ne vidim nikakvu logiku. Da. I imamo još jednu zanimljivu stvar kad je fontana u pitanju, to je video si na Alibabi, to je čuveni kineski sajt za... Nije to ista fontana. Pazi, jeste ta jeftinija? Jeste jeftinija, ali mnogo jeftinija. Nemoguće da je ova naša toliko skuplja. Ma, baš nas briga, bre. Mi lečimo decu, bre, SMS-ovima. Može, bre, da Ma, se... Mogu pare iz budžeta se troše. Ništa. Trebalo je 2 miliona. Ali kakva bi to fontana bila da Aleksandar Vučić nije prozborio koju reč? Bila bi neka bedna fontana. Bedna, da. Ne mogu da se saglasim sa tim da fontana treba da služi za pranje nogu, kao što neću da se saglasim sa tim da je troglasti jogurt odvratan zato što je njima odvratan jer su usli na levu nogu, ali ću da slušam ono što se tiče države i državnih pitanja i pokušat ću da revidiram svoje stavove tamo gde su ti stavove loši. Šta je on to rekao? On je rekao da će da revidira stavove. I da se nek peru noge u fontani. Ovako I?
I provalio sam da je uzao lovu da reklamira troglasti jogurt. Jeste. A? E, si probao taj troglasti jogurt? Pa jesam. M reći, je manji i M razvodnje nekako. M, inače, toliko, znaš, opasnost je, nije toliko bacila bilo kao pre. Znaš, nekada kad se to jelo tako ono manje, ozim, dakle, umjesto 250 dobili smo jedan onakom piramidicu nikakvu od 200 miligrama. Drugo, otvoriš je zubima, popiješ ovako iz nje i dobiješ koleru, mislim, u Srbiji danas. Tako da nije to već, nije to kao nekad. Nekad uzmeš onaj viršle s kioska sa Semfom, uzmeš taj jogurt, odgrizeš, pojedeš, sve papir, znaš, sve kako je bilo čistije ovako, mislim da upotreba tog jogurta, koliko god delovao privlačno i podsjetio nas na neka lepa vremena, rizično poželjno. Slično upotrebi fontane. Sipajte ga u čašu. Ali u stvari, pošto ga sad Vučić reklamira, možda ga treba bojkotovati. U novoj istoriji Srbije nisu zabeležene komičnije konsultacije. Da li se sigurno dobro si rekao? Da, evo krećemo sa naprednjacima. Bilo je možda suprotno očekivanjima i disonantnih tonova na ovom sastanku. Tražila sam, odnosno prenela stav ljudi naše stranke, članstva, da na mestu premijera bude neko iz Srpske napredne stranke. Prvo, koja je ova gospođica? Potpredsjednica SNS. Šta će Vulin ispred SNS? Je li on postao SNS? Ne, to je jedna lista koja je išla na parlamentarni izbor. To je lista SNS. Znaš šta sam rešio? Posle nekoliko apela naših gledalaca da malo olabavimo s Martinovićem, tako da ga ovaj put nećemo pominjati. Da, bio je tu, nećemo da ga pominjamo. Nećemo, nisam ga vidio, nećemo ga pominjati. Ali šta kažeš, to što se ovo iznenadio sa disonantnim tonovim iz Srpske napredne stranke? Kaže, nisam stigao da čujem ništa što je ona rekla, ja sam gledao Vulinove face. Znači, Marija je rekla da su potpuno iznenađujući bili disonantni tonovi na konsultacijama sa predsjednikom SNS. Možda je, pa predsjednik je vjerojatno sam sa sobom imao disonantne tonove. Ajde da nastavimo sa Dačićem i predsjednik Palmom. Predsjednik SNS, pošto ga ne priznajemo kao predsjednika. Da nastavimo sa Dačićem i Palmom, pa ponovo sa Dačićem. Važi. U Ligi šampiona mogu da igraju samo registrovani fudbaleri. U političkoj ligi isto tako. Rekao sam predsjedniku Vučiću da predsjednik vlade, odnosno kandidat za predsjednika vlade mora da bude domaćin, da zna šta je porodica, da ima decu i da taj neko, on ili ona, ne znam da li je on ili ona, što se smijete? Znači, ne znam da li je on ili ona, nema podršku, siguran sam, 97% građana Srbije, to bi bila diskriminacija. Izvinjavam se, jel vi... To je stav, to je politički stav. Jel mogu ja samo da vam kažem jednu stvar, znači, oko ovoga? Jeste vi iznenađeni onim što priča Palma? Pa šta, vi ne znate njegove stavove u posljednjih 10 godina u ovoj temi? Ma kakva diskriminacija? On iznosi stavove, to je njegovo mišljenje. Ne odnosi se, vi dobro znate na što se to odnosi. Pazi, ja sam ovo čitao između, to je slušao između redova, ovo šta se dešavalo. Ja sam provalio da Palmi i nije milo da Ana Brnabić bude potencijalni premijer. Premijer. Jer je više puta rekao onako palminski, odvratno, razumeš, da ne zna da li je on ili ona. Ja sam ubeđen da je to direktna prozivka na račun Ane Brnabić, koja, moram da priznam, onako intimno gledano, bi bila potpuno cool lik da nije kriminalac. Sve je vezano za nju je okej. Okay. Ona je skroz jedan onako cool lik. I čuo sam od drugih da je pre bila cool lik, ali onda Vučićevom magijom se pretvorila u jednog od njegovih bandita i tako sebe diskreditovala. Ali iskreno da budem, kad se pogledaš tu njihovu menažeriju, Ana Brnabić je koliko toliko i ponošljiva kao premijer, kogod da bude, mislim, ali kontom da Vučić sve to zna, je li? Ovo služi samo da bi mi imali materijal za emisiju. Za emisiju, pa da. Hvala. E, i tačku na ove nikad viđene do sada konsultacije stavljaju radikali sa lapsusom godine. U ime Srpske radikalne stranke sastanku kod predsjednika Republike odazvali smo se gospodin Aleksandar Vučić, Aleksandar Šešelj i molim vas prekinite ovo, brate. Molim vas prekinite, vidio sam Bojića koji pre izgledao kao vampir, sad izgleda, brate, stvarno nestvarno. Ko povampireni vampir. Da, jezivo izgleda. A to, taj lapsus. Lapsus. Pa to i nije lapsus. To i nije, ja. To i nije lapsus. Aleksandar Šešelj, Aleksandar Vučić. Pa evo i George Clooney dao sinu ime Aleksandar. George Vučić. George Clooney. George Šešelj. George Šešelj. Dobro. Dobar loš zao ne dozvoljava da tako brzo u prošlost ode naš dragi bivši predsjednik Tomislav Nikolić, jer ja sam 100% siguran, Marko, da ćemo mi njega od blata da pravimo kako je krenulo. Već ga pravimo. Ali ne, mi čuvamo uspomenu na njega. Verovali vi meni ili ne,
ali težak teret sam skinuo sa leđa, tako da o tome uopšte ne razmišljam. Samo kao i svaki drugi građanin. Hoće li ta vlada biti uspešna ili ne? A personalno zaista me ne interesuje. Verovo ti meni ili ne? Već sam oguglao, znaš, na to da mi stalno puštaš Nikolića i sve što je rekao, rekao je otprilike što ja sam. Ne zanima me uopšte, verovo ti meni ili ne, ko će biti budući premijer, zato što kogod bude bio naš, bit će nam bolje nego da je to Vučić, je li tako? Pa, nego da je Vučić premijer. Ono najgore što možete se desiti to je da je Vučić premijer, a ipak bilo ko drugi je bolje. Dalje gore od toga da Vučić bude premijer, to što je Vučić predsjednik. Pa gdje je te predsjednik, šta je predsjednik, znači, koja je to funkcija? Dobro. Sam je sebe on... degradirao. Dobro. E, i mi smo konačno pre neki dan dobili potvrdu da uopšte nije lako raditi sa, za malo ne rekoh, premijerom, sa predsjednikom Srbije. Iz prve ruke imamo informaciju kako raditi. Naš godišnji odmor je uglavnom negde između 5 i 7 dana, tako već evo 5 godina. I međutim, tih 5 do 7 dana je u njegovom slučaju, odnosno u njegovom, u njegovoj interpretaciji negde otprilike 15 do 20, tako da svaki put kad odemo na odmor posle 2 dana, on kaže dobro, posle 10 dana misliš da se vratiš kući. Ali kada vam treba pomoć i kada vam treba savjet, uvek je naravno tu za vas, bez obzira na sve zahteve koje ima, koji nisu mali, nikad nije zadovoljan, stalno nešto može bolje, što nekad i nije loše jer tera ljude da se trude, tera ljude da rade i tera ljude da iz sebe izvuku maksimum. Kukica, ja ne smijem imam maksimum. Sve mi teku suze zbog Suzane. Jadna suzi Mukica. Zamisli 5 godina da budeš s Vučićem. Svaki dan. Od 5 ujutru, od 2 ujutru u stvari. Čovječe, pa vidi si po njoj. Ja ispijena je malo. Konačno malo da progovorimo i o kulturi. Stvarno? Da, došli red i na kulturu. Mi. Si siguran? Da. I naravno, ovo Sterino pozori u Novom Sadu izazvalo puno galame. Bilo je stvarno. Ajmo da vidimo kako je ošto. Pazi, da nije bilo tog skandala, ne bi ljudi znali šta je Sterino pozori. Šta je Sterino pozori. Ajmo da vidimo kako je to bilo. Mi smo stali i rekli, hoćemo. Hoćemo li davati i nagrađivati posebnost? Hoćemo li nagrađivati zalaganje, hrabriti ili ćemo postaviti jedno pitanje, napraviti jedan zaključak, pitanje, javno pitanje koje kaže kuda, gde je kultura danas, gde je pozorište danas i kakav je odnos države na našoj kulturi. To je smisao vaš problem. Vi to naravno niste shvatili, shvatili ste lično. Ništa, moramo gledamo tu Kokanovu, taj na Drini Čupriju, to je pojenta. Kad ćemo to moći? Kokan Mladenović je na Šabačkom festivalu za koje Miki Manolović je rekao da je bolji bio od Sterinog pozorija za predstavu na Drini Čuprije kod nas u Šabcu dobio nagradu. I sada taj festival koji je bolji bio od Sterinog, na kome je ta nagrađena predstava bila, kandidat za nagradu, nije dobio nagradu zato što je osrednjost. A sam je čovjek rekao da je bio bolj. Mogu samo da zaključim da nam je krenulo nabolje čim ovoliko filozofiramo o pozorištu čitavi 45 sekundi kulačine. A i Miki Manolović. Dobio čovjek avion, šta se bre tamo ubacuje u žirije neke. Dobro, priča se uveliko da je Miki Vučićem. Rubiroza. Da je Rubiroza. Šta je već, da. A vidiš kako se isplatilo, kako se isplatilo podržati Vučića na... Na kako izborima. Se Mikiju, da ga izvižde? Ne Mikija, ne Mikija. Laza dobio bre festival filmski. Pa taj ne radi ništa bez jakog računa. Da. On je dobar u matematici. Dobar u računu. Ajde vidimo. E, sad ću ja tebe kao književnika i pisa, a isto smo u kulturi, govorimo o jednoj predstavi iz Renjanina. A čekaj, šta koju... misle da se Lazo? Pa ne, Lazo, našli smo informaciju da je dobio neki festival, dobio pare. Aha, dobro, rekao, neće, sa njim ćeš me mučiti. Ma ne. Ne, mučit ću te sa jednom predstavom iz Ne, iz Zrenjanina. I ta predstava vjerovatno se uklapa u prevazilazi ovu osrednjost Mikija Manojlovića, jer ova predstava ovaploćuje nešto. Ajde, a ja tebe kao književnika hoću joj pitan šta je ovaploćavanje. Pa znači, kad imaš ploću jednu... Pa i ovaploćiš. Pa imaš ova ploća, razumeš. A nije na ovalu neka ploća. Ne, nego ova ploća. Ova to ti je ovaploćavanje. Evo vidi koleginica glumica iz Zrenjanina priča o toj seriji. O toj predstavi.
koordinator za umetničku saradnju i glumica Jasmina Stojiljković slikovito je objasnila temu pomenutog mjuzikla. I zapravo želimo da ispričamo ljubavnu priču gde ljubav prevazilazi sve razlike među ljudima i narodne i nacionalne i religijske i kako god, i ta ljubav se ovaploćuje u teatar. I to teatar ni manje ni više nego li na mestu žitnog manastira, gde je hleb nasušni i teatar kao u kulturi nasušni. I kao tako nadamo se da će u plasmanu i tekako naći svoje mesto i imati neki svoj put. No, Bože zdravlje. No, Bože zdravlje. U ovom klipu kojim se nas počastio, imaju dva problema. Prvi je, žena neprekidno ponavlja nasušni, što je jedan signal da Zrenjanin nema i dalje dobru vodu za piće. I drugo problem, kada glumcu daš da govori bez scenarija. Ona priča nešto sa tom dikcijom, ni sama ne zna šta priča, ili sam ja glup, I ova ploćuje. Nisam shvatio. Super izgleda ovako inače. A ova pločavanje? Ne, super izgleda, ona deluje super dok to priča. Kad bi je dao neki cool tekst da priča, baš bi bilo super. Ali to je problem s glumcima, znaš. A ova pločavanje, brate? Ova ploća. Ova ploća se vrti i vrti u krug. Nećete je tek tako zaustaviti. Dobro, hoćeš da... Šta? Hoćeš na kraju ovog kulturnog bloka da pozovemo... Da kažemo, šta kažemo? Da pozovemo publiku za... SMS. Ajde, konzilium. Ti zovi da se ozbiljimo. A, hoćeš, dobro. Ajde. Večeras smo odlučili da pomognemo Marku Mladenoviću, šestogodišnjaku iz Kladova. Njemu je konstatovana hipotomija mišića, kasni cerebralna paraliza. Marko je nepokretan, neophodna mu je tuđa nega i pomoć. Ne može sam da se hrani, samostalno da sedi. Potrebna mu je nova terapija u Vukovom centru u Banji Koviljači u trajanju 3 nedelje. Cena terapije je 186.000 dinara. Pozivam vas da pošaljete SMS bilo koje sadržine, da li ćete fontana, da li ćete ova pločavanje ili šta god, na 5757 da pomognete Marku. Idemo na reklame i onda nastavljamo. Marketing, Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Kada su se dva dečaka zagledala u zvezdano nebo, kada su čvrsto zagrlili majke i praznih džepova krenuli na dalek put, svet više nije bio isto mesto. Kako su Nikola Tesla i Mihajlo Pupin promenili svet? Saznajte na izložbi Tesla i Pupin na istom putu. Pa šta je sa ovim ogledalom? Pa ovo je strašno. Nije do ogledala. Tiomukaze gel je jedini medicinski preparat sa enzimom mukopolisaharidaza, koji dokazano razlaže masne ćelije i tako eliminiše celulit. Tiomukaze gel. Da ponovo zavolite svoje telo. Provereno dobro. Hemofarm. Zdravo! Zdravo! Znači, pare, sam zaradio velike na emisiji, nevjerovatne, i otvorim ja farmu koza. Nikad jači sir smo napravili, ja odem... Prodam sir u samoposluzi, ona kaže treba ti potvrda o kvalitetu, ja mu dam 100 evra, on kaže potvrda o kvalitetu, ja mu dam 200 evra. On kaže, ma potvrda o kvalitetu ti treba, kaže, ide u in vitro. Šefe! Molim! Evo! Izvolite, dobrodošli u in vitro lab. Ovde ćemo uraditi sve analize koje su vam potrebne i sve rezultate ćete imati već sutra na svoj farm. Idemo u gepek, po sir. Dogovoram. Najbrži internet bez ograničenja već od 1299 dinara. Na poklon dobijaš Orion TV, sada i bez ugovorne obaveze. Magnezijum Magnetrans je svima nama potreban. Moje grčeve od hodanja Magnetrans svaki dan sprečava. Ja ga uzimam da bih uvek imao više energije. Meni Magnetrans svakodnevno pomaže protiv napetosti i glavobolje. A meni je taman za zdravlje srca. Za sve nas, idealna dnevna doza magnezijuma u samo jednoj kesici. Koristan, ukusan, uzima se bez vode. Magnetrans, taman za bolji dan. Hemofarm. Marketing, Radio Televizije Šabac. Telefon 015 353 263. Dobrodošli u drugi deo emisije. Kao što ste imali priliku da
čujete i vidite u našoj najavi. Gost 19. epizode Dobar loš zao je Saša Janković, drugoplastirin na predsjedničkim izborima u Srbiji i predsjednik pokreta Slobodni građani Srbije. Saša, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našao. I ajde odmah da vas pitam nešto što je najaktuelnije u ovom trenutku, a to je šta možete da nam kažete o mogućem ujedinjenju opozicija da ne morate da nas poljubite? Ne mogu da vas poljubim, potrošio sam sve poljubce na Tadića i Boška Obradovića, tako da ne ljubim ovih dana, možete sve da me pitate. Da li je opozicioni put ka ujedinjenju ili ka više kolona naspram ovog režima? Ima naravno više, ima više razmišljanja o tome. Jedno je onako puritansko. Imali su neki ljudi priliku da pokažu šta znaju, imali su Srbiju u svojim rukama, nisu opravdali naše očekivanja i sad bi neko mogao i mnogi to i misle da treba svi da stanu na stranu i da se izrodi neka nova politička generacija koja će sama neporočna, čista od svega da uradi nešto sasvim, sasvim drugo. I to je onako jedno lepo, romantično, romantičan stav koji bih ja veoma rado prihvatio, da želim da vodim neko udruženje malog građana, naučni institut, politički institut. Druga je realnost. Bez obzira na sve, mi smo sada u predpolitičkom društvu. I ne radi se uopšte o tome da li je Srbija, i mi ne znamo da li je Srbija zemlja levice, desnice, socijalizma, liberalizma, kapitalizma. Ovo ništa od svega toga nije. Ovo je zemlja diktature. I u takvoj situaciji treba videti da li postoji jedan korpus, politički korpus, koji je spreman da kaže stavljamo naše razlike, političke razlike na stranu, hajte da oslobodimo zemlju ovog vrtloga zla u koje je upala, pa ćemo onda demokratski sa građanima da sednemo bez batinaša, bez krađa izbora, da onda pitamo građane kad sklonimo smrtnu opasnost po naše društvo i državu, da onda sa građanima vidimo u kom političkom pravcu zemlja treba da ide. Ja bez obzira što mnogi od mene očekuju, jer nisam se ranije politički angažovao, ipak sam bliži ovom drugom stavu, ne po svaku cenu, naravno. To ne znači da ja želim da pravdam bilo šta što je loše urađeno, ali mislim da ova situacija koja prevazilazi naše pojedinačne suete, naše političke programe, naše ambicije političke, ovo je zemlja u kojoj se mora stati na put zlo. Naročito ako imamo u vidu da nam predstoje izbori za grad Beograd i svi sve glasnije najavljuju da je mogućnost velika da budu i vanredni parlamentarni izbori. Sve je moguće zato što onaj ko odlučuje o izborima sedi dva puta dnevno, gleda ankete javnog mnjenja i u momentu, u sekundi kada procene da će da dobije 1,5 glas više od onog što trenutno ima, bez obzira na to koji je mandat, koje vreme, da li su izbori redovni, neredovni, mi više nemamo redovne izbore. Dakle, u tom momentu će da zakaže sve moguće izbore. Pre manje od godinu dana nam je čitao čovek ekspoze od koliko stotina strana, kunući se da je to najbitnije što mora da se uradi. Evo sad vidimo da mu odjednom ta ekspoze nije bitan. Zašto? Zato što je procenio da ovo sad politički za njega, odnosno za održavanje vlasti. Najbolje je sve moguće svakog momenta. Dakle, moguće je da kad najviše građana Srbije koji još sebi uvek mogu da priušte letovanje, krene na letovanje, da baš tad kaže da će biti izbori, kao što je procenio da drugi krug izbora treba da padne na Uskrs, za slučaj da ne uspe da prisvoji onoliko glasova. Jel mislite da će opozicija uspeti da ima jedinstvenu listu za beogradske izbore? Da bi to bio taj neki prvi onako prvo ozbiljno načinjavanje ove vlasti, što bi se rekla? Odgovornost je velika za to. Dakle, možemo da budemo još jednom populisti, pa da slušamo glasove one koji kažu ne. Ja ipak mislim da imamo ogromnu odgovornost prema ovoj zemlji i dužnost da uradimo ono što je najbolje za našu zemlju, a ne za nas pojedinačno. Potpuno iskreno. Za pokret čiji sam predsjednik, pokret Slobodnih građana. Oni koji su simpatizeri tog pokreta su najosjetljiviji na udruživanje sa nekim drugim. Iako ja i predsjedništvo pokreta smatramo da je ipak prava stvar
skloniti, ponavljam, skloniti zlo, a onda pokazati da smo, da su naše ambicije pre svega državne, nacionalne, opšte dobro, a tek onda da gledamo šta je pojedinačno najbolje za svakog od nas, onda mislim da pogotovo za druge ljude u opoziciji postoji još manji prostor da traže izgovore i razloge da izbjegnu odgovornost. Mislim da će sasvim jasno na narednim izborima, bez obzira da li to bili samo beogradski ili beogradski republički ili ko zna, možda opet i za predsjednika, ja ne verujem da će dugo proći do tih izbora, mislim da je potpuno jasno da ćemo suštinski imati dve kolone. Jedna je Vučićeva i druga je opozicijona. Da li je ta opozicijona nužno da se ujedini do kraja pre izbora ili ćemo reći, možemo i politički da kažemo, postoji deo koji je desno, deo koji je levo, to je politička orijentacija, ajmo da građani jasno i to kažu, sa idejom da nakon izbora sarađujemo na skidanju nedemokratske vlasti, ili da se to uradi ranije, to je pitanje koje se ovih dana ozbiljno razmatra. Ali još jednom, nacionalni interes otkloniti Oluju iznad Srbije, a tek onda videti ko će i na koji način, toliko posla ima u ovoj našoj zemlji da za sve ima mesto. Saša, da se vratimo na trenutak, na dan, to je bio istorijski dan u suštini, ne zbog Vučićeve inauguracije, nego zbog toga što smo konačno videli, ja sam veliki fan inače inauguracije. Gledalci, ne. Ja sam veliki fan Ujedinjene opozicije. Znači, kada vidim sva lica iz opozicije, makar u jednom trenutku ujedinjena na istom mestu, meni je ipak nekako lakše, kogod bila ta lica, to je dakle moj lični stav. Ali, ono što me zanima, tog dana je jedan deo građana hteo da izađe na ulice u vreme inauguracije, da se otvoreno suprotstavi tome. Vi ste, po mom mišljenju, pametno postupili pa ste zakazali protest protiv inauguracije u 6, da ne dođe do sukoba. A vi nam objasnite o kakvom zlo tačno pričati, u kakvom zlu živimo, po vašim informacijama, šta se dešavalo, to je ko je bio prisutan ispred vladajuće stranke, ispred Skupštine i u vreme tog potencijalnog drugog protesta. Ajmo da sjajan je to primjer da pokaže mnoge nijanse svega. Ja sam zaista preuzeo na sebe da taj dan tu vrstu odgovornosti da pozovem sve u isto vreme na isto mesto koji nisu se svrstali uz Vučića i pobrao zbog toga podosta kritika pre svega u svojim redovima. I dalje sam čvrsto uveren da je to najbolje za Srbiju. Ne pričamo o pokretu slobodnih građana, ne pričamo o jednoj, drugoj, trećoj političkoj opciji. Poruka da svi ljudi koji su se našli tamo, su se našli u isto mesto, u isto vreme, je poruka da ajde da iskoristim etnički termin Srbi, mogu i još nešto drugo osim da se svađaju. Dakle, jako je bitno reći, razlikujemo se po mnogo toga, ali u odnosu na ovo što je naspram nas, nemamo problem da sarađujemo. A šta je naspram nas? Prvo vozim ceo mali specijalni rat da se građani zbune kad je uopšte skup. Jedan ugledni beogradski dnevnik je objavio dan ranije da će se svi skupiti prepodne. Jedino Janković je i, odnosno pokret popodne, obrnuto je bilo. Potpuno pouzdane informacije koje su se pokazale, tačno smo imali. Tražiti od ljudi da se skupe u 10 ili 12 prepodne, kada je radni dan, kada je ogromna većina ljudi radi, u startu znači malu izlaznost na taj miting. Drugo, već su unapred, Nebojša Stefanović, doktor, je najavio da su oni najavili više termina, jer nisu znali tačno kad će. I mi smo znali da će da dovedu autobusima, kao što su i doveli hiljade ljudi na tu predstavu. Ako negde ne treba nagradu dati, to su takve predstave koje ne zaslužuju nagradu, nego suprotno. I onako lepo to zvuči, on pomalo i onako bundžijski, avanturistički, ajmo, mi ćemo sada izađemo i da u lice kažemo ne. Znati da vodite ljude među druge koji su dovedeni tu, u isto mesto, na isto vreme, i da postoji ekipa veoma, veoma ozbiljnih kriminalaca, koja samo čeka da se pojavi, na primer, Saša Janković, da istog momenta izazove incident,
fizičko nasilje, da baci neki molotovlje koktel i da kažu, evo ga, Janković sa grupom huligana, 50-ak huligana, pokušao da izazove nestabilnost, da destabilizuje vlast, veličanstveni skup. Pa pogledajmo šta smo radili mi, pomagali Grujevskom u Makedoniji da iscenira napad na sebe. Dajte da se ne lažemo, pripadnik bije u makedonskom parlamentu i potpuno drugačija reakcija međunarodne zajednice koja po pravilu kada narod zaista ulazi u parlament to pozdravlja. A ovaj put je taj navodno narod koji je ušao u parlament da zbaci Grujevskog, međunarodna zajednica rekla pohapsite ih, zato što znaju da je to iscenirano, da se napravi kao da je opozicija nasilna. Dakle, mislim da moramo da budemo odgovorni. Nisam želeo da u isto vreme, na isto mesto stavim ljude koji će biti marionete Aleksandra Vučića, izazvati uz veliku pomoć kriminalnih grupa, huligana, izazvati incident. Saša Janković ne želi da bude kriv, niti to rade drugi ozbiljni ljudi, ne želi da bude kriv da se preko nečijeg nosa, leđa, zdravlja ili života bilo kakva politika isteruje. Uradili smo ono što je trebalo. Rekli smo popodne, skupili smo se svi, stali smo zajedno, rekli ovde smo protiv ovog što se dešava, protiv diktature, ne prihvatam. Aleksandar Vučić za mene nije u ovom momentu ništa sem predsjednik SNS. On je dao ostavku na ono što je bio zaista zakonito i legitimno izabran na mesto predsjednika vlade, inače on je premijer. Premijer ne postoji u našoj zemlji. Samo predsjednik vlade, to nije isto. Daje ostavku na to, a na mesto predsjednika države nije izabran na slobodnim i fair izborima. I što se mene tiče, mi smo se okupili tamo da kažemo ovo je pogrešan put za Srbiju. Protiv smo toga. Kad ovo rešimo, onda ćemo bez nasilja, bez batinaša, bez podmićivanja, bez mobinga na poslu, bez slanja inspekcija u firme koje su podržale nekog opozicionara, onda ćemo rešiti kako će Srbija dalje. Pre vašim informacijama, koja je ekipa koja je vršila nasilje nad građanima i nad novinarima ispred Skupštine? Koja je u toj... U ovom momentu vlast u Srbiji više i ne vrši Aleksandar Vučić. On je samo predstava za narod. On je sad jedan zabavljač za narodne mase koji treba da drži u tom stanju transa ljude, a suštinske vlasti imaju u Srbiji danas njegov brat Andrej Vučić, Zvonko Veselinović, Goran Vesić, Siniša Mali i onda po lokalima razni tamo u Boru, taj Spasovski i takvi ljudi. Dakle, to su ljudi koji odrede ekipu koja je zadužena za svakog od opozicionih prvaka. Vi ćete njemu praviti spletke, vi ćete ovog fizički ili na drugi način zastrašivati. I to je, nažalost, ona crna vlast u Srbiji. Ti ljudi koji su se pojavili na našem skupu imali su zaista i crne majice. U 12 sati su, ako se ne varam, znam da je tako, maltretirali jednog čovjeka koji je imao skupu u 12 sati obeležja pokreta našeg. Pripadnici službi bezbednosti su želi da reaguju da bi spasili tog čovjeka. Obustavljeno je maltretiranje, vraćen moj mobilni telefon koji mu je bio oduzet. Ti isti ljudi su ostali popodne da sačekaju naš skup i bili su na našem skupu, provocirali. Na sreću svi smo upoznati sa tim i niko nije reagovao, ali cilj je bio zaista, i to je taj makedonski scenarij o kome Aleksandar Vučić stalno priča, s tim što ga on izaziva. On izaziva i želi da izazove konflikt u našem društvu da bi, eto, svetu se prikaziva kao garant mira i stabilnosti. A da vas pitam baš upravo to, kako tumačite to što demokratske zemlje sa zapada i dalje ne prepoznaju, makar ne zvanično, diktatorski način vladavine Vučića u kartela? Prepoznaju. Apsolutno prepoznaju. Pa meni je strani diplomata pre, evo sada već 3,5 godine. Rekao, gospodine Janković, ja sam tada bio zaštitnik građana i pričao sam o rušenju vladavine prava, o rušenju institucija, o potpunoj destrukciji vrednosti u ovoj zemlji, obrazovanja, kulture, umetnosti. I rekao mi je, pa zašto se trudite da nam objasnite ono što mi već znamo? Mi znamo što je Aleksandar Vučić. On je čovjek
uplašeni fudbalski huligan iz Prikrajka koji danas vlada Srbijom kao fudbalski huligan. Nije pitanje šta je on. Pitanje je šta ste vi. Jeste li sposobni da budete dovoljno odlučni, odgovorni, organizovani, uporni i istrajni ili ćete se oko svake nijanse deliti. Dakle, oni su spremni. Aleksandar, oni to vide. Aleksandar Vučić nije postao moćan tako što je izgradio sebe, izgradio Srbiju, izgradio svoju moć. On je postao moćan tako što je uništio svaku alternativu. Čim primeti zametak alternative, onda idu pritisci, ucene, pretnje, mito, blaćenje i većina ljudi kaže šta mi ovo treba u životu. Dakle, on na taj način, time što nema alternativu, on svetu kaže ili držite mene, obećao sam vam neke stvari, obećao sam vam Kosovo, ja to mogu da isporučim, ali ako vam se ne sviđa način na koji ja u Srbiji vladam, ja mogu da se preokrenem. Pa Aleksandar Vučić danas da kaže, evo, nećemo u tu Evropu, ne treba nama nikakva evropske vrednosti, srce smo im dali, dušu smo im dali, ali đubrad nas mrze, pa ne bi izgubio ni jedan jedini glas. Dakle, on kaže, ako vam se ne sviđa šta ja radim, ja ću da se okrenem. Ja ću da pravim problem. I mi sad smo u situaciji kao reketaš koji kad dođe u neki kafić i kaže, e, imat ćete problema sa bezbednošću, plaćajte me da vas čuvam. Ali suštinski, ako me ne platite, ja ću da vam polupam kafić. Tako i on preti samim sobom. A s druge strane, ovako kako sad stvari stoje, ne postoji dovoljna kohezija, ne postoji dovoljna spremnost. Još uvek, iako posle 5 godina, pola decenije prošlo od kako je Aleksandar Vučić vlada, a mi još uvek imamo potrebu da tom Borisu Tadiću nabijemo na nos njegove greške. Ogromne su njegove greške. I ako mu je neko nabio na nos te greške, to sam ja. Ali pola decenije je prošlo. I Vučić nas stalno vraća u toj krug i kaže, ne, bivša vlast, kakva bre bivša vlast, 5 godina si na vlasti, apsolutnu vlast, imaš sve institucije si zaposeo, možda radiš, sve si do sad mogao da uradiš. Ono što je Vučić uradio, a to je da je sada jedna granica i granični prelazi na Kosovo su evidentni, Kosovo se zaokružilo kao teritorija, dakle, jedan deo posla je obavio. On sad, međutim, priziva nekakav novi dijalog o Kosovu unutrašnji, šta mislite o tome? Ne treba nama dijalog o Kosovu da bi tenzije i konflikt smirili. Nama treba monolog Vučića sa samim sobom. On je jedini koji pravi tenzije. Prvo, njega su stranci doveli na vlast. Zato što im je obećao da ono što Tadić nije hteo da, ili nije mogao, a nije mogao zbog toga što je Vučić pravio problem, da završi, da će onda završi. I 5 godina ga drže na vlasti i sad su rekli, evo, prihvatili smo i da budeš predsjednik, ali daj, završavaj Kosovo. I on kaže, pa ja bih, ali evo, tu je neki konflikt društveni, tenzije koje on pravi, treba i onda zove ljude na večere da razgovara, da pravimo dijalog o smirivanju konflikta koji on pravi. Dakle, gospodine Vučiću, sam praviš konflikt i sad ti treba izgovor da odlažeš dalje, da dovedeš opoziciju, da opozicija objasni kako si ti predao Kosovo, da si ti vajkaš, da kažeš, evo, ja ne bih, ali vidite, ovo opozicija, ja ću da revidiram svoje stavove zato što me opozicija pritiska, pa ću ja, eto, da dam to Kosovo koje sam usput već dao, ja ću da dam to Kosovo, iako mi se srce cepa, ali toliko me ova opozicija pritiska da ja, eto, to moram da uradim. Pri čemu ni to neće uraditi, jer zna da onog momenta kad to završi, tad je postao nepotreban. I on će sve više da odlaže i zato kad god treba da napravi konflikt, onda pošalje šinobus na Kosovo, pa to digne tamo nacionalističke tenzije, pa digne ovde. Dakle, nama ti ljudi kao taocima vladaju. Jer oni ne mogu, oni imaju vlast samo zato što kažu građanima, ako niste zadovoljni s fontanom, ako niste zadovoljni sa hleba i igara, možemo mi začas napravimo rat. Očas posla. Odem u Potočare kao da smirim situaciju, posle toga za malo rat sa Bosnom. Dođe Rama
na beogradski stadion, drom se prošeta za malo rad sa Albanijom. Kosovo da ne pričam, kad god treba. Dakle, oni stalno nama kažu, ej, rat je tu, za čas ćemo ponovo da planemo. Mi smo ti koji ćemo da podbunimo, jer Vučić priča jedno, ovamo informer i ostali svaki dan, državni udari, napad, NATO nas bombarduje, Albanci spremaju vojsku na nas. Dakle, oni prave konflikt i kažu nam, ljudi, samo što nije konflikt počeo, ćutite, pustite nas na vlasti, ja sam garant stabilnosti, zato što ja držim u ruci okidača. A da li mislite da Vučić uopšte može da ode sa vlasti bez konflikta? Ja ne mogu da zamislim, niti znam jednog čoveka koji može da zamisli Aleksandra Vučića koji kaže, izgubio sam izbore, vidimo se u nekom drugom filmu. To niko od nas ne može da zamisli. Istovremeno, znam puno ljudi u Srbiji koji su dovoljno svesni, dovoljno odgovorni da u momentu kada posegne za konfliktom, samo okrenu na drugu stranu da kažu, ova država nije isto što je Aleksandar Vučić. Nisi ti važniji od naše dece, od naše budućnosti. Samo da se okrenu na drugu stranu. Zbog toga ta moja mnogo iskrivljavana izjava, ja sam svaki put, evo sad treći put kažem, on će pasti i sam. Sve da ništa ne radimo, dakle, destruktivni ciklus te vlasti je počeo, ona samu sebe izjeda i on ide ovako. Ali ne treba da čekamo ni jedan jedini dan i ne treba da ih čekamo na dnu. I opozicija ne treba da čeka na dnu, da on padne pa da se na dnu negde nađemo, nego umeđu vremenu treba da utvrdimo ko je najbolji za koju vrstu posla, da napravimo jasan solidan dogovor i da građani samo iz perioda suštinske nestabilnosti i pretnje uđu u normalan život bez ikakvog potresa. Aleksandar Vučić, preteći tim potresom, pokušava da produži svoj vlast. Sad mi pade na pamet, u stvari, jedan pripadnik opozicije koji se nije pojavio na mitingu kad je bila inauguracija, ali je pozvao svoje pristalice da dođu, to je bila ličnost Ljubiše Preletačevića Belog. Voleo bih da čujem vaš komentar posle celog izbornog procesa za predsjedničke izbore i sada o fenomenu Beli samo jako. Beli samo jako je s jedne strane veoma plastično prikazao sav besmisao političkog sistema kako ga je Vučić dovršio u besmislu. I sjajno je bilo, kao što je sjajno što to rade i karikaturisti i ekipa Newsneta i Zoran Kesić, pokazati svu besmisao, ali sam siguran da njihova ideja nije bila da institucionalizuju taj besmisao tako što ćemo zaista imati predsjednika države na belom konju. Dakle, mislim da su oni sasvim jasno želeli da pokažu taj besmisao i da time motivišu ljude da taj besmisao, da tu besmisao prekinemo. Međutim, to se nije desilo. Ja sam u razgovorima sa njima pre toga izrazio sumnju da to možda nije najbolji način, da će možda neki ljudi koji razmišljaju da ipak izađu, koji su najčešće apstinenti, ali koji su rekli da ipak sada izađemo, ima neke šanse, možemo nešto da promenimo, da će kada vide ove performanse koje Beli izvodi, da će se pokolebati i reći, ma da, stvarno, nema od toga ništa, svi su isti, dođenja, prijatno. I, nažalost, mi zaista i to nismo digli izlaznost. Dakle, ja nijednog momenta se ne slažem sa ljudima koji kažu Beli ti uze glasove. Nisu to moji glasove, to je glasove građana Srbije. I oni imaju pravo svakome da daju svoj glas. Mene, ono što nam nedostaje u ovom momentu, što nismo uspeli, kako one koji oklevaju, kako oni koji misle da se ne može ništa uraditi, koji misle da je ovo otišlo predaleko u lošem pravcu, kako njima reći moguće je. Možemo. Nismo osuđeni na ovakvu vrstu životarenja u strahu. Možemo i njima treba jasno reći da put i način i ljudi za to postoje. A kada pričamo o vašem pokretu, vi ste najavili da u startu, pre nego što je formirano, da će tu biti mesta za novu stranku. Šta se sada tu dešava? Eto, bili su različite održavanje protesta u Beogradu. Da li ima tu nekih sada problema? Zoran Živković smatra da se dosta ljudi okupljenih oko mene, pa verovatno ja sam, bavi politikom na jedan amaterski način. I to tako i govori.
recimo, moj poziv da dođe kada i svi ostali opozicioni grupe i lideri 6 popodne, on je smatrao da nije dovoljno ozbiljan, da treba da imamo binu i govornicu i govornike. Moj stav je s druge strane bio da je prava mera da se svi mi pojavimo na isto mesto u isto vreme, da pokažemo da smo spremni da sarađujemo, ali da mi ne pada na kraj pameti da na binu izađe neko od nas pa da jedan deo publike zviždi zbog nekih starih nezadovoljstava pa neko drugi, pa da onda da razgovaramo u nedogled o redosledu izlaska, ko će prvi, ko će drugi, a ko će treći, oko prvog nije, ne bi bilo problema, ali nažalost. I smatrao sam da je za građane prava mera to. I čak i to je izazvalo kod mnogih građana dosta zbunjenosti. Ta vaša da spremnost kažem. Da budete jest. Sa tim ljudima. Da. Da, dakle, ja sam dobio mnoštvo poziva i mnogi drugi kao, pa čekaj kako sad. Ne, to moramo da uradimo. Živković je smatrao da treba mnogo bliže ta saradnja u startu da bude, da se pojavimo svi na bini, da pričamo. Ja mislim da je to negde s jedne strane već prošlo političko vreme tih binskih nastupa i s druge strane nisam bio usamljen u ovom stavu, dakle, ostali su se složili sa ovim stavom. Tako da je odlučio da je bolje da on ide prepodne i da svoj stav izrazi na taj način. Pa nemoj kulačine, sad razbijaš opoziciju. To je jedno od pitanja koje moramo da postavimo. To je različita procena te situacije, različita procena nekih ranije situacija. Može se naravno naći što šta toga što sam ja mogao brže, bolje... Jače da uradim. Ja, s druge strane, mislim da je ovaj tempo koji smo odabrali, način koji smo odabrali za sad, dugoročno najbolji. Saša, može Živković da misli da se bavite politikom amaterski, ali vi ste dugo u politici i sad je došlo vreme za par pitanja koja muče i dosta mislim građana, puno njih na internetu, makar tamo gde sam ja prisutan, pokušava da se diskredituje na ovaj ili na onaj način. Mene od tih silnih stvari interesuju dve teme, a to je vaše učestvovanje u vladi SPS-a i druga, vaše poznanstvo sa Zlatiborom Lončarom. Ako mi kažete kada sam učestvovao u vladi SPS-a, ja sad ovog momenta podnosim ostavku unapred na politički javni angažman do kraja života. A onda SMP? Ili SMP. Koje vladi učestvovao? Pa nije jedno. Postoji nešto što se zove državni službenik. Moja supruga je državni službenik, radi u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Koji radi na vozačkim dozvolama, moram zameniti. Dakle, to poistovećivanje državnog posla sa vladom. Ja sam bio stručni saradnik u Ministarstvu omladine i sporta. I to čak primio me dok je bio ministar Vladimir Cvetković, a zamenik ministra Miloš Srejović, proslavljeni košarkaš i atletičar. Ali ja sam bio svejedno državni službenik. Državni službenik po zakonu ne učestvuje u vladi. Kakva vlada? U ovom momentu, je li Kori Udovički ikad uspela da prebroji državne službenike? 100.000, mislim, vojska, policija, sve to državna služba. I to je greška, dakle, koja se namerno pominje, pa policajci nisu policajci doktora Stefanovića, niti Aleksandra Vučića. Oni su dužni da rade po zakonu, nisu deo vlade. Da li je bibliotekarka u vladi? Nije. Tako je potpuno jedna nevjerovatna situacija. Ima nekih direktorki biblioteka koji neće me zovu goste. I upravo suprotno, ljudi koji danas, oni to pokušavaju da naprave. I napravili su u velikoj meri. Dakle, danas se to radi. Ali čak ni za vreme SPS-a, kada je bilo u jednom momentu pred same izbore 2000-te je bilo morate tamo i ovamo, i onda je meni napisan otkaz, zato što nisam hteo ni u JUL, ni u SPS, tada je Baki Anđelković, ministar, pocepao to rešenje i rekao ne može ovako. Čak i tada... Baki Anđelković je pocepao rešenje za Sašu Jankovića i rekao ne. Dakle, državni službenik. I danas, ako imamo 70.000 državnih službenika, ti ljudi rade svoj posao. I ne treba da dozvolimo da
proglasimo sve ljude koji rade u državi za Vučićevce. Kao što ni tad nisu bili, sem toga, odmah nakon 2000-te. Tad sam postao državni funkcioner i jedina vlada u kojoj sam bio kao sekretar ministarstva je vlada Zorana Žižića, Savezne republike Jugoslavije. Tad sam bio sekretar ministarstva i pomoćnik saveznog sekretara za sport i omladinu Voja Andrića. To je bila vlada nakon Žižića, još jedan crnogorski kadar, poslednja vlada Sarajeva. A od Zlatibora je širi svoje grane? Zlatibor Lončar je ministar u vladi Srbije. Smešan je, s jedne strane, ne smešan, očigledno, ozbiljan pokušaj, ali ironičan vlast je da me diskredituje tako što me stavlja u kontekst druženja sa ministrom iz te vlasti. Ja sam bio zaštitnik građana. Moja ustavna uloga je bila da kontrolišem i sarađujem sa organima vlasti. Zlatibor Lončar, kao ministar zdravlja, je čovek koji na moj poziv je promenio odluku o vakcinaciji koja je bila diskriminatorna prema deci određenog uzrasta. Na moj telefonski poziv reagovao kada u jednoj bolnici su rešili u porodilištu da ne puste trudnicu s detetom dok ne plati. Pa su mislili da je država valjda u podrumu, šta? Još nekoliko... pomogao mi je da bar odložimo skandaloznu pljačku građana Srbije sa izdavanjem novih zdravstvenih kartica. Nažalost, ja sam bio potpuno protiv toga, odložio sam to na 4 godine kao zaštitnik građana i radio je posao na način da ja kao zaštitnik građana nisam mogao da idem protiv toga. A da, videli smo se 2 ili 3 puta neformalno u Streljani gde se vežba Bezbednostna informativna agencija. Nikada nismo bili prijatelji, da jesmo to ne bih krio. Videli smo se i u tim neformalnim razgovorima tu. Zahvaljujući tim neformalnim razgovorima. Mnogi novinari danas u Srbiji, mnogi ljudi iz nevladinog sektora, mnogi ljudi koji su možda bili, kojima bi širokoj javnosti veoma teško objasnili da nisu nastradali u partnerskom nasilju, na primjer. Da nisu doživjeli neprijatnost koja je teško objašnjiva. Ti ljudi su imali korist od tih naših nekoliko razgovora. Zlatibore, Neša i ja smo skroz cool matori, znači, eto, mi ne moramo da se sastajemo. I to je veoma lepo, veoma je ugodna situacija da ste zaštitni građana i da kažete ja ću da budem, neću imati nikakav kontakt, pazite, s ministrom resorom ili sa direktorom Bezbednosti informativne agencije. A imam obavezu da kontrolišem i da sprečem kršenje ljudskih prava. I onda da izađem i kažem oni su ovakvi, onakvi, ali moj efekat po te građane koje treba da zaštitim je nula. Ili može da bude da zaista pomognem da se ne desi veće zlo nego što se već dešava. A u momentu kada sam procenio da to zlo prelazi sve granice, tada... Srećom ste zajedno pucali Marko, tamo u istoj Streljani. Marko, zamisli ti kako je sreća pogledala Sašu. Sada je zaštitnik građana, on bi morao blisko sarađuje sa Gašićem. Kako, pa setite se mog susreta s Gašićem u Vojno-bezbednostnoj agenciji kada sam išao u kontrolu VBA zbog slučaja žandarma i braće najmoćnije braće u Srbiji. I onda me u kancelariji direktora Vojno-bezbednostne agencije sačekao ministar odbrane, koji tu ne pripada. Pa nisam ja mogao da kažem, ja s tom neću da pričam, iako ne bi trebalo šta da pričam. Tako, on je čovjek ministar odbrane, nisam ga ja postavio tu. Ja sam pokušao do kraja da stavim stvari na svoje mesto. Kada je to prešlo neku granicu, ali ja kažem, dakle, ja nisam primao platu da ne radim svoj posao. Tako da ga radim i da bude potpuno jasno da je urađeno sve što može da se uradi, da se zlo spreči, da se to objavi šta se dešavalo, da se kaže, podneo sam izveštaj koji ušao u anale sad već posla ombudsmana i sad me danas kao bivšeg zovu na konferenciju ombudsmana da ispričam kakva je to vrsta pritiska bila. I valjda je veći broj građana Srbije shvatio o kakvoj prevari se radi u ovoj državi. Da mi imamo ljude na čelu države koje uništavaju državu. Pred sam kraj imamo i ljude u medijima koji uništavaju medije.
pa sam hteo da vas pitam kakav je osjećaj nalaziti se 300 dana zaredom ili koliko već u Informeru? I to na naslovnim stranama, u stvari. Slagao bih vas ako bih rekao da mi je svejedno. Jer onog momenta kad vam postane svejedno, pobedili su. Dakle, onda ste zatvorili svoje srce, zatvorili svoje emocije, radite kao mašina, pobedili su. S druge strane, ako je neko trebalo da na njegovom primjeru se pokaže sva apsurdnost i sva zloćudnost te vrste propagande, onda je to dobro što je bio zaštitnik građana. Jer ja sam koliko toliko imao mogućnost da moj glas dobaci i negde dalje. Ne treba da bude priča o meni. Zašto? Zato što juče sam imao jedan mali neprijatan dijalog na Twitteru. Neko je rekao, neko je napisao, eto, Janković je odbio da osudi napad na sebe. Ako vama ne smeta, ako građanima ne smeta to što ih očigledno svaki dan truju lažima, što jedan dan imamo državni udar, 97 kriminalaca koji kruže oko Jajnaca, drugi dan imamo NATO napad, treći dan Rusi nam šalju avione koji su se zagubili da se odbranimo od Hrvata koji samo što nisu nagrnuli, četvrti dan Janković, zaštitnik građana koji je dva puta prošao najtežu bezbednostnu proveru koja postoji u Srbiji, ja sam imao pravo da vidim tekuće tajne akcije naših tajnih službi, imena saradnika tajnih službi, bez tajni. Da je taj čovjek kriminalac, ubica, ovakav, onakav, ako vama ne smeta, naravno da meni smeta, ali to je moje privatna muka. Saša, ali neko drugi treba da brani lično Saša Jankovića, neću ja. Spomenuli ste u razgovoru nešto što me podsjetilo na to da vam određeni ljudi zameraju to da niste tipičan političar, a možda je u stvari to dao rezultat na izborima, jer ste se vi ponašali krajnje netipično za srpskog političara u kampanji. Koliko to sada, evo i sad je ovo što ste rekli, to je, na primjer, netipičan je i kod nas, daj da ga isprskamo što nije pobedio na izborima. Što nije pobedio Vučića, ono da. Ali ne, hoću da kažem, da li u Srbiji ova vaša sad pozicija koju imate, znači jedan nov pokret, neko ko mnogo ljudi se nije nikad aktivno bavilo kao član u politici srpskoj, koliko će to i te vaše, mogu slobodno kažem, avangardne ideje za srpsku opoziciju, koliko će one pomoći da se mi malo bolje organizujemo svi da što kažete, oduvamo ovu oluju iznad nas? Pogledajte, ne samo u Srbiji, u celoj Evropi je došlo do blokade političkih sistema zato što je politika postala neka kao neki brod koji isplovio sa obale i u njemu se dešavaju neki dueli, neka dinamika sama za sebe koja je potpuno otuđena od svakodnevice. I postoje neka pravila, dakle ne smeš da kažeš istinu, ne smeš da kažeš, moraš da smisliš koje će da budu ključne reči, bar tri puta da ih ponoviš jer će to da bude lid sutra u vestima. Ne smeš da govoriš da nešto ne znaš, da nemaš odgovor na neko pitanje jer to pokazuje tvoju nesigurnost. Dakle, postoje niz tih pravila posle kojih izgubite sadržinu i suštinu. Ja ne mislim da je put za Srbiju i put za Evropu nepolitičko društvo, uništavanje političkih sistema, zemlje bez stranaka, anarhija, ne mislim ni slučajno. Ali isto tako, ne mislim da treba da krenem putem koji se već pokazao kao pogrešan. Dakle, kad meni Živković kaže ti si amater, to se tako ne radi, da kažem svaka čast, ti si majster. Samo to što praviš nije ono što daje rezultat, što nama treba i to nisam ja. Ja ne želim da se promenim. Ako će ovakav stav meni da donese 2%, to je 2%, 1%, 1%, ali to sam ja. Pa ne građani kažu, je li to ili je nešto drugo. A ako ću da gledam ankete, rejtinge, pa da se prilagođavam tome, pa ima neko ko to bolje radi od mene u startu, to je Aleksandar Vučić, on je čovjek ono što treba da bude, on priča ono što treba da bude, on ima ljude šporete koji dok on priča slušaju i ako im se svidi na jednu stranu, ako im se ne svidi na drugu stranu i to se posle meri i on to će ponoviti ili neće u zavisnosti od tih klikova. Dakle, žao mi je ako za nekog nisam dovoljno politički spreman, vičan, ako sam nekom blag, ako sam nekom nedemokrata,
Ja sam prilično uveren da sebe, i ne sebe, da niko od nas sebe ne treba da menja, ali da ono što treba da uradimo, da shvatimo da postoji viši cilj od toga da se ja ili vi rangiramo najbolje na playlisti ili na političkoj listi i da uradimo ono što, što nam je pravi cilj, a to je da vratimo osmeh Srbiji, vi to vraćate sa puno humora, ja bih voleo da vratimo osmeh Srbiji kad stanemo u neki red za kredit, kad stanemo u red za dozvolu za gradnju, kad stanemo u red za posao. Za posao, baš tako. Sve redovi bez osmeha. I da nam ne bude svaki dan pitanje da li ćemo novinama pročitati makedonski, ukrajinski, ovaj onaj scenario. Svaka čast im ljudima u Makedoniji ne krešaju oni svoje probleme. Naš najveći problem Poslednje pitanje samo to imam čisto koliko je Marko fan ujedinjene opozicije i čega sam ja veliki fan. Ja sam još veći fan bojkota izbora kada ne postoje demokratski uslovi za tako nešto. Da li biste ikada više pristali da učestvujete na bilo kakvim izborima ako bi bili pod uslovima koji je održani predsjednički? Evo sad ovako da vam kažem. Ako bih ja rekao ne, mogu da vam potpišem da se nijedan od uslova neće promeniti. Pa to je ono što Vučić hoće. Dakle, Janković neće učestvovati ako kažemo da ništa ne menjamo. Pa nećemo ništa da promenimo, nije nam cilj da on učestvuje. Učestvovaće Čeda, učestvovaće Čanak, učestvovaće Šapić, učestvovaće neko drugi. I reći će, okej, dakle, nešto se dešava, imamo izbor. Naravno da su to uslovi koji ni izdaleka nisu fair i pošteni. To je sasvim jasno. Mi ćemo morati ovakva kakva je ova vlast, da pobedimo sa 50% razlike, da bi se to možda prikazalo sa 1. Morat ćemo da pobedimo laži, jer neće oni da prestanu da lažu. Morat ćemo da pobedimo pritiske, neće da prestanu da pritiskaju. Ucene, falsifikovanja, podmetanja, otpuštanja, spremni smo da pobedimo. Naravno, to ne znači blanko izlazak na katastrofu i insistirat ćemo veoma vidljivo na tome šta mora da bude drugačije. Imamo javni servis Srbije koji je oglasna tabla SNS-a. To ćemo pričati, ali opet vam kažem, nije taktički. Sreći sad neću i on će kaže super. Imam ko hoće. Imam ko hoće, ja ću da produžim ovu predstavu za narod. To je to. Dakle, pobedit ćemo Aleksandra Vučića pod njegovim uslovima. Aleksandar Vučić, odnosno vlast, još jednom, on je više vlast. Ovi ljudi oko njega, on sad ide okolo i slika se. U tom ringu, tako je, on je sad postao fikus sopstvene čudovišta koje je sam napravio. U tom ringu stoji on sa kupljenim sudijom, sa publikom plaćeno. I mi treba da izađemo i da ne krenemo sa lošim zabranjenim udarcima, jer on nema nikakve obzire, on to radi. Da ne krećemo da potplaćujemo sudiju, jer on ima više para. I to nam ne treba. I da ne krećemo da publiku zamajavamo, jer su oni već za mene. Ne, pobedit ćemo baš kako treba, toliko jasno, toliko ubedljivo, da to neće nikakvim manipulacijama moći da se... Da neće Neša morati da ide na oporavak. Pre nego što čoveka pozdravimo... Pozdravim, rekao da krenim s ove strane. Da, ali skreniti, ali prvo završi svoj posao. Neša je bio, dakle, na rehabilitaciji, tamo su ga lepo i ušišali. Siguran sam da je spremio nešto spektakularno za sam kraj emisije. Mi imamo, uvek ponavljamo u ovom kraju, imamo nešto što se zove Easterlicks, gde naša publika koja širom sveta gleda, naročito u Nemačkoj, gde sam bio na oporavku, šalju nam fenomenalne stvari i evo jedan dokument koji smo dobili, to je da je u službenom glasniku od 2. juna, to je broj 55, u istom službenom glasniku je izašla odluka predsjednika Republike Aleksandra Vučića o imenovanju Ivice Kojića za njegovog šefa kabineta. I izašla je odluka premijera Aleksandra Vučića o regulisanju nekih cena naftnih derivata u skladištima, tako da... Bravo, bravo. Da, znači, u istom broju je i premijer i predsjednik. Svaka mu čast. Pruži sad, Saša. E, Saša, hvala vam puno što ste bili naš gost. Puno sreće. Saša, puno sreće sa pokretom slobodnih građana.
I puno sreće još više sa ujedinjenjem opozicije. Pa da. U ime naše opozicione emisije Dobar loš zao. Dragi gledalci, gledali ste 19. pretposlednju epizodu u ovoj sezoni je vaša omiljena emisija Dobar loš zao. Vidimo se idućeg petka. Do tad, ćao. Načunite uši, u najavi je pobeda kada uzme majk. Znanje da propovedam, napušavam odreda. Sva fake goveda šo veličaju lovu koja je prokleta, klinci što se lože na prijave bolida koji u isto vreme ne moš hoda i da priča. Sistem vrednosti ništa kao i u vigla, pa se boduju, pucavaju za poštovanje strita. Muda su do neba jer tu je ekipa, oči se pokazuju ko je veći divljak. U kolektivnoj svesti su našli sebi izlaz jer kao individua svaki je ništa, demonstriraju silu bez nekog više cilja. Zajebu se u najavi pa iza rešetki se gilja, al deca nisu kriva, učena su pogrešno, pa ga je mrđu što je neko davno posejo. Da li je to potrebno jer tome nema kraja, moraju da skontaju, da pokidaju lanac, da nađu viši nivo i manu se sranja, jer za bolje sutra mora radiš danas. I'm the next best to reach a... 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 I'm the next best to reach a...